Dragi ljudi, danas ću vam pokazati kako se pravilno pripremaju šampinjoni ili gljive. Postoji milion načina, ali ako pratite ovaj moj način, pripremit ćete jako ukusan obrok koji će vaše ukućane oduševiti. Možda vam se čini ovo jednostavno, ali je važno da pratite 3 ili 4 tehnike prilikom kuhanja gljiva. Prvo i najvažnija stvar je da gljive nikad ne perete. One su kao spužva i ako ih perete, one će upiti sav višak vode. I poslije toga gljive neće biti mekane, neće imati sjaj i neće imati onaj pravi ukus. Umjesto toga uzmite neku papirnu maramicu ili krpu i uklonite sve eventualne nečistoće. Kada očistite gljive, onda i isjecite onako kako vi volite i stavite ih na prije toga zagrijanu tavu na kojoj ste dodali malo maslinovog ulja. Za mene je jako bitno da ja nikada ne poklapam hranu dok je pržim, jer tako će gljive pustiti brzo svu vodu i neće biti jako ukusne. Zato je bolje da voda sporo ispari i ostavite ovako da se peče još nekoliko minuta. Ovdje nam je potrebno i malo maslaca, a ako vi ne volite maslac, taj dio možete da izostavite. Kada potpuno voda ispari, onda ostavite još par minuta jer tada dolazi do karmelizacije gljiva, što je i najvažniji korak u pečenju gljiva. Mnogi ljudi nikad ne stignu do ove faze jer jednostavno oni samo kuhaju gljive, a ne prže ih. Kada završite, dodajte malo soli i bibera. Nemojte stavljati biber prije jer biber brzo izgori. I onda dodajte malo maslaca. Naravno da pred sami kraj možete staviti začine po želji, ali ja sam danas pravila samo ovako i vjerujte mi da je jako ukusno. Vama svima želim ugodan ostatak dana i sve najljepše i čao.